Da li ste se ikada zapitali kako bi izgledali muškarci da imaju one dane u mesecu? Umirem! Ja umirem! A? Pastrnka? Ne viči tu! Dobio si. Dobio sam? Šta sam dobio? Jel se ti praviš lud? Reci mi šta sam dobio? Pa ja bi tebi rekao da nešto dobiješ, nemoj da si tako! Ej, drži ovo, ja palim na posao pa se mi vidimo kasnije. Ljubi moju mangulicu! Ćao! Jaoj, kako je dobra! Ženče moje, ovo mi je sigurno dala zato što zna da se mnogo znoji, pa sigurno je to za to, mislim, zašto bi drugo moglo da bude? Kako ovo... Ovako... I... Gdje se najviše znojim, pa... O, znači evo, mislim... Gdje je drugo? Dragi, stigla sam! Ljubavi, donesi mi čašu vode! Evo, evo, stiže za mog tigra sve! Evo, stiže! Hvala ti, ljubavi moja! I hvala ti za ovaj znojnik! Dobro, baš dobro radi! A, ti nije problem samo da mi podigneš malo ovaj jastuk, molim te? Jao, šta ti to na čelu? Pa ne stavlja se to tu, jao, majmuna, jao! Dođo! Budi nježna, molim te! Znaš da sam jako osjetljiv! Tišina! Pa zašto se udaraš? Šta sam ti ja pouradio? Zašto si tako prema meni? Mene to boli! Zloćo! Jo, pa nadam se da će ovaj krema dobro delovati na moju T-zonu, koja je jako osjetljiva inače. Samo da dobro deluje. Dragi, dođi da mi pomogneš nešto. Zašto je baš ona morala da umre? Ništa, samo ću. I htela sam samo da te pitam da li su mi ove čarapice ili ove lepše uz one pantalone. Ali iste su. Ma nisu iste, ovdje imaš ovaj dio, vidiš. Vidiš, dođi da vidiš ako me vidiš. Shvati, iste su. Pa okej, ako ti tako kažeš. Ajde, htela sam samo da te pitam da vidiš da li mi je probilo. Ajde, molim te, vidi. Dobro, smiri se, smiri se. 1, 2, 3. Jesi li spremna? Lavoj. Jesi li ti luda? Pa da si shvatila ovih dana da mi nije ni do čega. I ja sam mislila da sam se udala za čoveka, a ne za jagodicu bobicu. To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Nadam se da se svidio, iako jeste, obavezno bacite dole like. Također ću samo da napomenem da ja ovim videom ne prozivam nijednu ženu, šta više imam razumijevanja za njihovo ponašanje tokom tih dana u mesecu. Tako da, ukoliko se naravno još uvijek niste, obavezno se subscribe-ite na moj kanal, ostavite neki lijep komentar na ovaj video, a mi se vidimo u narednom videu. Do tada, pozdrav!